drug dan. Pa to je naš mitraljezac. Znaš ga? Pa evo ti ga tu ispred nosa. Aj, tori, tori, ej. Druže Damjane. Što ćeš? Rasporedili me kod vas. Usrećili me ja. Samo ja ne volim da pucam. A ko voli da puca? Izvinjavam se. Nemoš ti meni izvinjavati. Bome imaš da pucaš, pa kad upucaš švabu, a ti s njom onda izvinjavaj koliko voleš. Ajmo je se tu prenemaga, daj bježi.